Strateg Plavih Ljubomir Ristovski ističe da je u potpunosti zadovoljan urađenim u Antaliji. Imali smo sjajne uslove za rad, a posebno imponuje dobra atmosfera i zdrava konkurencija za svako mjesto u timu, kaže Ristovski. Mogu da kažem da je bilo sve na visokom nivou, da se radilo kvalitetno i obilno, da su momci ispunjavali sve svoje uslove, sve uslove koje sam ja od njih tražio. Kao što i sami znate, bilo je 26 igrača, odigrali smo te prijateljske utakmice s kojima ste vi upoznati. Normalno da je bilo neke dobre stvari, nekih loših, ali sve u svemu, kad se podvuče crta, možemo biti prezadovoljni onim što je odrađeno u Antali. U subotu je prvo veliko iskušenje za Plave. U goste stiže jesenji šampion Partizan. Ristovski je svestan da su crnobeli veliki favoriti, ali... Međutim, jednostavno, danas je taka situacija da svako može da pobedi. Ja ne želim da moji igrači izgore u ovoj utakmici, želim da tu utakmicu prihvate mirno kao i svaku ostalu. Ako znamo, neće biti ni malo lako. Ove pripreme i ovo sve smo usredili za ceo prolećni šampionat, tako da ova prva utakmica je jedna u nizu koja će biti borba, tako reći, za naš opstanak u ligi. Imamo tu sreću ili nesreću što je to prvo Partizan, ali vi sami znate da posle Partizana imamo prvih 4-5 kola, jako težak raspored, ali mi ne bežimo od toga. Ja sam to rekao da i pre i posle to, ili pre ili posle bi trebali igrati i imati takav raspored, tako da se tiče ove prve utakmice, gledat ćemo kao i sve ostale, normalno da sve osim poraza u ovoj utakmici za nas bio veliki uspjeh, probat ćemo tako nešto da iznenadimo šampiona, da li ćemo u tome uspjeti uz podršku svih vas i naših navijača, mi ćemo dati maksimum, to je ono što ja mogu da kažem, da će svi dati svoj maksimum, da će se boriti maksimalno, da ćemo odigrati disciplinovano i organizovano tokom 90 minuta, da li će to biti dovoljno za povoljan rezultat, to ćemo vidjeti. Kapiten Irfan Vusljanin smatra da su se Novajlije dobro uklopile u plavi tabor i da je ekipa potpuno spremna za prolećni deo prvenstva. Sigurno da smo iskusniji i ja mislim da smo jači. Dobili smo par iskusnih igrača i ono što je najvažnije, imamo zdravu i jaku konkurenciju. Tako da samim tim mislim da smo jači od prošle polusezone. Po rečima Vusljanina, utakmica sa Partizanom je velika inspiracija za svakog fudbalera. Ima najbolje pojedince i igraju veoma dobro. I sigurno da su favoriti u ovom meču. Što se tiče nas, mislim da smo dobro odradili pripreme i da nećemo da se plašimo Partizana. I mislim da u ovom meču nemamo šta da izgubimo, a možemo puno toga da dobijemo. Daćemo 120% svojih mogućnosti i moramo svi biti kao jedan da bi ostvarili dobar rezultat. Utakmica Novi Pazar Partizan igra se u subotu od 14 časova na gradskom stadionu u okviru 16. kola Jelen Superlige.